prešao sam uz njegovu kuću na onu stranu i kad sam se vraćao, on je izašao prije mene van, evo, kod onoga auta tamo, pred svom kućom. I već on iz daljine počeo mahati, psovati šta ja tu radim i kako sam ja prilazio, sve je bolje psovao da šta tu se ja vozim, da tu nema pravo ići. I ja sam, kako sam došao blizu njega, već ovako, ili mi je prevozio na kombiju na pola otvoren. Ja sam samo ovako odmaknuo, daj me pusti, rekao, misli si u sebi pičku matru, tako sam odmaknuo s rukom. On je u tom trenutku uskočio i bio je kraj ograde i odmah je uzeo pušku. Ja sam bilo prolaz, ja samo pogledao, ja sam vidio da on uzima pušku, da ja sam ja povukao glavu i retrovica gleda kako on za mnom reče s tom puškom, jedno 15 metara koliko je mogao i psovao. Ja sam branitelj, imam situiran sređen život, lijepu mirovinu, suprugu, djecu, unučad. Pa meni jel treba da ovako lijepo uživam u životu, meni ne treba nikakve ni tenzije, niti bilo kakve svađe. Lovac sam bio, sin mi lovac, ćaća lovac. Kad više nisam, kad sam vidio da mi je narušeno zdravlje, da oružje više ne mogu imati, vratio sam oružje u policiju i ono sve što sam imao iz rata i lovačko oružje i nisam više lovac i tu sad njemu smeta što ja idem u ribu. To je sve kukuruz okolo, on tu more kad hoće kud meni dojti kud hoće. I on se prijeti od kud doće, evo tu je sad samo imanje, ja ne znam, jer on tu možda del neku poteznu bombu, neku mi špagu neka, ja više ne znam, evo. Ja više tu dolazim sa strepnjom, ja više ne znam kako da tu idem svaki dan, evo. Žena mi neće ni dolaziti ni mali i trudna mi je žena sad ponovo 5 mjeseci. To je sad niz godina, on je meni sad u mjesec dana 2 puta zvao policiju da sam u krovu 10 metara drva, 2 velike agacije, da uđem policija pregled sa nalogom i to. I onda dođe mi sad neki dan ide kraj kuće, to je čisto uznemiravanje. Branitelj sam i narušeno mi zdravlje i psihičko i fizičko i operiran sav nikakav. Međutim, on neće da me ostavi na miru.